Poštovani građani Pirota, pre svega želim da naglasim da je raspušteni odbor Srpske napredne stranke u Pirotu sinoć nastavio sa svojom prljavom kampanjom. To pre svega zaključujem zato što niko ko se eventualno suprotstavlja našoj politici neće u sred noći da upali automobil i da ode na kružnom putu da spreme mišmrlja sve ono što smo mi postavili gde promovišemo svoju politiku, a isto to i uradi u centru. Pre svega to su instruirani ljudi koji su svesni da nemaju ideje koje narod prepoznaje i svesni su činjenice da građani Pirota uopšte neće njima pokloniti glas na sledećim izborima. Bez ikakve želje da upirem prstom u bilo koga, želim da ukažem na jednu pojavu koja se dešava u zadnje vreme u našem društvu, a pre svega kod mladih ljudi. Naime, mladi ljudi se u poslednje vreme uslovljavaju radnim mestima, obećavaju im se radna mesta u Tigar Tajersu u zamenu za glas na izborima. Od njih se traži da svoje glasačke listiće slikaju i da to bude dokaz koji će im eventualno otvoriti put ka radnim mestima. Ja imam pitanje za one koji to čine. Kako ćete pogledati ljudima koje danas lažete sutra u oči i ako vas ni malo već nije sramota, da li vas je bar malo strah? Upamtite samo da jednom neko može to da učini i vašoj deci. Sa druge strane, imam pitanje i za one koji veruju u ovakve bajke. Da li mislite da ćete biti u 5 od 1000 onih kojima su obećali danas, kojima su obećavali u prošloj predizbornoj kampanji? I da li zaista mislite da oni koji do sada ništa nisu učinili, da će ispuniti ta svoja obećanja? Pre svega, želim da skrenem pažnju da je to jedna laž i da jedna multinacionalna kompanija nikako neće podbeći pritisku lokalnih demagoga da sa njihovog spiska zapošljava ljude u njihovoj fabrici. Dalje želim da poručim svima onima koji se nalaze na odborničkim listama, a bili su direktori, upravnici, načelnici, odbornici i poslanici, da se nikako ne predstavljaju kao nekakve nove snage koje će Pirotu doneti dobrobit, zato što su imali svoje funkcije i svoje mandate i mogli su da daju svoj doprinos Pirota. Ja znam da im je predizborna kampanja savršen trenutak da lažu i da sprovode svoju politiku ako prođe, prođe. Ovog puta im ja poručujem da građani Pirota neće dozvoliti to da prođe. Takođe, želim da naglasim činjenicu da se opština Pirot brže razvijala od drugih opština i u periodu republičke vlasti Demokratske stranke Srbije i u periodu vladavine Demokratske stranke kao i u periodu vladavine Srpske napredne stranke. Bilo ko da dođe na vlast na republičkom nivou tražit će ozbiljne saradnike na lokalnom nivou. Mi smo to svojim delima i svojim radom dokazali da jesmo i nadam se da će to i građani prepoznati na sledećim izborima. Takođe, želim da naglasim činjenicu da se u poslednje vreme koaliciji za Pirot javlja sve veći broj ljudi koji u nama prepoznaje one koji žele Pirotu da donesu dobro i to nam zaista pruža satisfakciju za ono što smo radili i daje nam nadu da ćemo imati široki front podrške za odbranu grada u onome što ćemo raditi. Želim da prenesem jasnu poruku svim građanima Pirota da 24. aprila je u vašim rukama četvorogodišnja sudbina našeg grada. Vi odlučujete da li će Pirot nastaviti da se razvija i da bude lepši i bude ponos svih nas. Vaša hrabrost, odlučnost i želja da svoj glas date koaliciji za Pirot učinit će vas jednako zaslužnim što Pirot ostavljamo generacijama koje dolaze kao grad za primer i svako poštovanje.